U letnjim mesecima pre svega treba da počnemo od promene načina ishrane. Velike dnevne temperature, visoke dnevne temperature sigurno da nalažu da kalorijski unos hrane bude smanjen u ovom periodu, da se ne jedu namirnice koje su energetski velike gustine, odnosno imaju veliki broj kalorija, da se klonimo šećera i zasićenih masnoća, a da u organizam unosimo hranu koja nije toliko kalorična, koja je uglavnom znači čorbasta, polutečnom stanju, da znači se uvek opredelimo za mlečne proizvode koji imaju do 4% mlečne masti, što nam u ovom periodu lakše polazi za rukom. Nemamo tu veliku potrebu za hranom koja se javlja u zimskim mesecima zbog niskih temperatura i nekih hormona u našem organizmu koji je prate i povećavaju naš apetit. I da posećujemo u svakom slučaju najviše pijacu u gradu. Znači, naša ishrana trebalo bi u ovom periodu da se zasniva na posnim vrstama mesa, na mlečnim proizvodima sa manjim procentom mlečne masti, gde su prioriteti jogurt i kisela mleka, da jedemo čorbice, znači sa povrćem, koje je sada sveže, da obavezno koristimo veliku količinu povrća za salate, jer sada imamo mogućnost da biramo koje će to salate da budu, jer je sve povrće sveže, i da naravno se orijentišemo na sezonsko voće koje je tu u jednom određenom periodu i posle ga više nema. Apelujem na domaćice da voće jedu u svežem stanju. Veoma smo skloni tome da spremamo ogromne količine slatka, sokova sa ovim sezonskim voćem koje izlazi u ovom periodu. Svaka namirnica, bez obzira koliko ona bila hranljiva i vredna za naš organizam, kompletno gubi svoja svojstva ako je preradimo i u nju stavimo gomilu belog šećera. Znači, praktično ono što je korisno stavljamo otrov, a to je beli šećer, i kasnije konzumiramo te namirnice u toku godine. Znači, i da se stavi tegla dve ili tri za celu godinu nije problem, ali ako to bude ogromna količina i ako mi mislimo da unosimo preko godine zdravu namirnicu, a praktično je na kilo voća stavimo kilo belog šećera i na taj način od nje stvorimo namirnicu koja nije dobra za naše zdravlje, pogrešno razmišljamo. Znači, sveže voće, sezonsko voće u svežem stanju, najmanje pola kilograma dnevno za zdrave osobe, i da to uvek bude drugačija vrsta voća, da se ne orijentišemo uvek na isto, što je prilika u ovom periodu. Što manje prerađivati voće, a naročito ne dodavati mu velike količine belog šećera, ili ga samo iscediti i čuvati za zimu, ali bez dodavanja belog šećera. Kažem što, jer je on velika opasnost za naše zdravlje i svi upadamo u tu zamku da pijemo sokove ili jedemo slatka i duboko smo uvereni da se pravilno hranimo.